Shadow Production predstavlja. Ja sam Mirjana Đorđević. Ovo je priča o neverovatnoj hrabrosti jedne mlade žene. Kroz prozor svog detinjstva, Mirjana je gledala kako se drugi smeju i igraju sa roditeljima, dok je sama čeznula za toplinom majčinske ljubavi. Umesto osmeha, suočavala se sa osećanjem praznine i usamljenosti, koji je postao njen stalni saputnik. Uz majku koja je bila surova, Mirjana je osećala da nije vredna ljubavi, da nije dovoljno dobra i da je zaslužila samo osudu. Svaki njen korak bio je praćen strašnim kaznama i udarcima, a svaka situacija je postajala povod za suze koje je Mirjana sakrivala kako ne bi još više izazivala majčin bes. Pa svaki dan je bio sve gori i gori. Ujutru moram u pet da ustanem, do pola deset, devet noću, od ujutru do uveče da čuvam kozu. I sve dok ja, na primjer, ne nahranim kozu, neću dobiti da jedem uveč ništa, ali tu hranu što dobijem... Ona to nije zaslužila, da uvek neko, kao smatrali su je da je, nije član porodice, znate. Sve teške poslove, sve. Da čuvam kozu, uveče da namirujem stoku, svinje, da nosim drva, da sečem, da pomognem ocu u kuće. Oko šupe, da se tako, sve muške poslove, ja moram da radim. Jel, ako radim, dobit ću obrok da jedem, ali ako ne radim, neću dobiti da jedem. I to ne dobijem dovoljno hrane, nego možda, na primjer, ako je čorba, pola kutlača, ako je meso, onda je manje parče mesa, onda... Kad sam odlazio, sve kaže moj sin, moji unuci, moja čerkica, ova druga čerke, sve, ljubi, grli, sve, no ništa. Gde rekao moj otac njoj, hajde odgovori je zašto je ne voliš. Ona je stala i u oči me pogledala u prvi put i rekla, pa ja tebe ne volim. Pa ja tebe ne volim. Ja tebe ne volim. Ne volim. Ne volim. Ne volim. Ne volim. Ne volim. Svako jutro kad se probudim, znam da ću dobiti batine za ništa. Uvek, stalno sam dobijala. I imam traume još uvek, da mi neko naređuje da radim. Na osnovu priča drugih tamo ljudi, komšija i njene lične priče, sam shvatio da je ona kao bila zlostavljena mnogo u kući strane. Od strane majke, zlostavljena od strane majke, znači... Majka me je tukla pesnicama, rukama, šipko me je tukla, prutevima. Čim je stigla, je mene tukla. Samo sam molila Boga završi dan. Ili da me nema jednostavno, da se ne probudim. Noću kad legnem, ispod jastuka stavim ikone, poljubim i zamolim Boga da mi on pomogne, da me više ne bije. Ne mogu da izdržim ja ovo. Ne mogu. Jako je teško, mnogo boli. Molim Boga da sutra ne dobijem ponovo pati. Na samom porođaju ona je imala blizance, mene i još jednog brata. Ona žela da treće dete, ja kao treće dete, budem, da ostanem dečak. Tako da je na porođaju taj dečak umro, da sam ja ostala devojčica živa. I da je ona mene od malena smatrala sam ja dečak. Šišala me uvek na kratku, iako sam žela da imam dugačku kosu. Da budem kao sva deca, devojčica, oblačila me u muška odela. Jel sam žela sam da sve uradim poslove da bi pridobila njen poljubac ili zagrljaj. Toliko je to meni nedostajalo i toliko mi je falila ta njena ljubav. Zagrljaj, makar topla reč, ne mora da me poljubi, ne mora me zagrli. Moja
Moje sestre su išle redovno u školu, one su se školovale, oblačile, imale knjige, imale su olovke. I onda kad sam završila osmogodišnju školu, nije mi dala da nastavim. Da, ne, nema tu Boga, kaže, da ti nastaviš. Tvoj život je ovdje. Ovdje ćeš, kaže, da se mučiš, kaže. Tebi ne treba škola. Oni su imali normalan život kao sva normalna deca. A ja? Ništa. Tebi ne treba škola. Prvi put sam videla tog momka, nikad u životu ga nisam videla. Da su mi rekli da ću se udam, da ću kao da živim lepo, da ću imati svoju kuću posebnu, da ću ovo, da ću svašta imati. Da ja nisam tu pristala. I onda je na silu rekla, ili ćeš da se udaš, ili ću ja da ti isteram iz kuće, ili ću te ubiti. Tim rečima mi je rekla. Da sam ja tad molila svog supruga, niti sam ga znala, znali smo se malo, ni prijatelji smo samo bili, ništa više. Niti sam ja bila zaljubljena u njega, ništa, ništa. Pa mi smo se upali, ja sam vozio taksi i u prionici. Ona je tu prala auto sa onih ispetom. I tako sam često dolazio da pričali, šalili smo se i ono... Dolazio i svaki dan je dolazio skoreći da pere auto, mislim. Jedino on je dolazio pere auto, ali ja nisam bila zaljubljena u njega. Bio mi simpatičan, bio je zanimljiv. Svidilo mi se kod njega što je bio da se šali. Nekako mi to jako prijelo srcu da neko lepo priča sa mnom ili... Jednostavno, ja to nisam imala nikad i... Ona mi je nešto zvala, dođi, ako ne dođeš, kao neće biti više. Da mi pomogne nekako da budem kod njega, da odem, da se kažem da sam se udala, da ga volim, da slažem svoje roditelje, da već imam momka, da bi me samo spasio, ali ja sam rekla da ja tog dečka ne poznajem i da ne želim da idem s nekoga, ne znam. I da je on pristao na to... Ali, da vam kažem, teško je, kad se me uzeo, tako sam me shvatio kao nešto... Ma, bit će moja do kraja života, mislim, kako da vam mislim, baš pravo ljubav. Kako je vreme odmicalo, navikneš se na nekoga, budeš s nekim tu, pružati sve. I onda je tako, mogu da kažem da se rodila ljubav, jer mi smo 20 godina sad u braku. Prvi sin, ono, Narodni front je rođen, sve normalno došlo, ja sam išao po njega, sve došli kući i mi. Samo niko nije došao od njega. Prvo dete kada rođen, nije to da vidim. Mislim, mogu, to je unuk. Posle 10 godina ostajem u drugom stanju sa drugim sinom. Visoko rizičnu trudnoću sam imala. Gde sam morala da odmaram ili da idem u bolnicu, da ležim, da održavam trudnoću. Kao za modre izgube. Kako su doktori rekli? On je bio modar, on je bio kao neka mala lutka. Nisam mogla prepoznati da li je to beba. Neko ubrzano disanje, ručice jako sitne. I odmah bio neintenzivno, odmah intenzivno, znači nije tu se ona isto mnogo potresla, nije mogla vidjeti ona dete. Dan je izgledao kao čitava večnost, ja ne mogu da vam opišem to. Samo sam pomisla, kad će da mi jave? Da mi jave, ono najgore, ali opet sam u sebi imala neku nadu i veru, jaku veru u Boga. Da sam se molila, jako i danonoćno. I da sam rekla, Bogu nikad nije izneverio, da me ne izneveri ni sad. Mi smo bili, vodili smo ga kod doktora. Neki su doktori rekli da je on malo kasnije u razvoju. Sad treba opet da ga vodimo na ta ispitivanja, da snima glavicu. On ima cistu na mozgu, snimali su mu bili. Ma strahuje, da.
E, to ne znam zašto. To ima strah ukrati mene ovako. Tata, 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 tata. Tata, drži me, drži me. Ja držim. I tako plače i ovako, i ovako, kao zubi, i ovako dođe, ovako. I sad... Probleme u teškoću, u govoru, ne ume da komunicira baš toliko s nama, ali... Oni su posle konstatovali da nije nešto u razvoju možda. Ovako sve treči, sve lepo, samo kad se nešto stane ovako, nek put se popleši jako. Da je tu svaki dan jako teška borba. Jako teška borba. Jako teška borba. Teška borba. Teška borba. Borba. I majka se razbolela, dobila je ta... Rak je ona imala. I da su je dovezli iz inostranstva ovde. Ležala je u krevetu. Ja sam ih hranila. Noge sam je masirala. Sam ostala trunku neku njenu smirenost i njenu ljubav. Jako mlada umrla. I jako mi je teško. No, ne mislim toliko na sebe. Nemam ga toliko. Nemam toliko to pouzdanje sam tu, da sam lepa, da... Nikako zube, ne smijem da se nasmijem. Stavila bi ruku kad god bi se nešto nasmijala. Ne bi, onda na ogledalo ne bi smjela da se nasmijem, jer to je najružnije, najružniji osmeh mi je, najružniji, da. Onda te, valjda, u stresu, te trudnoće, te hormonske, taj poromić, ti imala, valjda, zubi, sve nešto je, ovako gleda, kaže, ja ne mogu, kako ovako da izađem? Ja sam uvek bila nasmijena. Da budem ženstvena, da se obučem, da me drugi primete, da budem lepa, da budem nasmejana, da budem kao svi, kao svaka devojka, kao svaka žena. I to bi je bilo, eto, životni san. Imam bolove, ali kad jedem hranu, onda nemam zube onda na meso, udaram, povređujem se. Za mene je trenutki sna da bude ona srećna, zadovoljna, znači samo poznanje da ima sve lepo da bude, znači da... Da nju ispunje, da njenu želju, što kaže, da ispunje njenu. To je moje željnstvo. Da dobijem svoje samopouzdanje, da budem ja, da budem lepa za sebe. Da kad stanem i iziđem, da kažem drugima, e, ovo sam sad ja. I da imam svoje ja, da budem svoja nasmejana i da idem napred. I da ne dam nikome da me više sputava i govori nešto ružno o meni. Duboko u Mirjaninom srcu, rane iz detinjstva su ostavile ožiljke, koji se ne mogu zaboraviti. Majka, koja je trebalo da bude najveća podrška i zaštita, postala je njen najveći košmar. Sada, kao odrasla žena, sa svojom porodicom, pružit će svojoj deci i suprugu svu ljubav koju ona nije imala. Ali vreme je i za ljubav prema sebi. Stiže sunce da obasja njen život. A to sunce je upravo serijal Trenutak i sna. Najlepše vesti donosi naša dobra vila Tijana. Dobar dan, u kuću. Miro. Da? Kako si? Dobro. Jesi? Da, da. Mi smo odlučili da si ti taj kandidat za ostvarenje svojih snova. Da, draga, čestitam ti od sveg srca. Hvala puno. Nemo na tebi. Ja sam ostala bez teksta, bez reči. Prosto nisam mogla verujem, ne mogu da verujem, ne znam. Baš se jako to zbunila sam se, ne znam. Ne znam, jako sam ja srećna, zabunjena sam. Ne znam, jako, jako. Ne može se opiše to rečima, ne može. Znači, jako sam se zbunila, ne znam. Nisi očekivala da ćemo ovako brzo, jel da? Ne, ne. Ali eto, mi smo odlučili da si ti ta i da je vreme da ti ostvariš svoje snove. Hvala vam puno, ne znam što da kažem, ne znam, zbunjena sam. Mnogo sam vam zahvalna i vama, znači, ono, beskrajno, baš, mnogo od srca. Hoćemo da se spremamo? Može. Ajmo, imamo 5 minuta.
Ona se zbuna, pa nije verovala, znači žena ne zna, znači sva je hipi, srećna, znači nešto najlepše na svetu. Da bude sve najbolje i da bude u najboljom redu i da bude ono da ostvari svoj san koje je uvijek žela, koje je srećna, bude nasmena uvijek, najlepša. Draga Miro, idemo pravo za Beograd na analize. Možeš da se pozdraviš sa svojima, nećete se videti neki period. Recite sve jednim drugima što želite. Čekam je, Fana, čekam. Spusti torbu, izgrli se, hoćeš s mužem ili s detetom? Pa, prvo s detetom. Ne mogu da verujem da mi se ovakva šansa pružila. Baš sam presrećna, ne znam. Ne mogu da verujem. Mirjana se približava Beogradu. Srce joj ubrzano kuca od uzbuđenja i nade. Oseća da je napravila pravi korak ka svom osnaženju i transformaciji. Klinika Colić predstavlja za nju mesto gde će započeti svoj put ka unutrašnjem i spoljašnjem blagostanju. Ova klinika je simbol kvaliteta i profesionalizma u oblasti estetske hirurgije, pružajući najbolje moguće usluge i ostvarujući izuzetne rezultate. Njihova reputacija kao jedne od najboljih bolnica estetske hirurgije je opravdana, a njihov doprinos osećaju samopouzdanja i zadovoljstva kod pacijenata je neprocenjiv. Zahvaljujući doktoru Milanu Coliću. Mirjana Đorđević je iz Lazarevca, dakle, ajde da kažem, beogradska opština. Ona je 88. godište, da ne verujete da se u beogradskim opštinama tako nešto dešava, ali verovatno se dešava i u njujorškim, pa što ne bi i u beogradskim. Ali mislim, to je potpuno neverovatno nepripadajuće, da kažem, u ovom trenutku. Znate, neko ko treba da vam bude najveći prijatelj u životu, a to je majka, njoj je bila, da kažem, negde najveći neprijatelj i tiranin. Ona je htela dečaka, dobila je devojčicu, blizanačka trudnoća i tako dalje, i onda je počela da maltretira i iskaljuje svoj bes na rođenom detetu. I kada se dešava tako nešto, obično vezano za očeve, za neku agresiju prikrivenu, za neki alkoholizam, za neki poremećaj, ovde to iznenađujuće zaista bila majka, koja je terala da radi najteže fizičke poslove, koja je nekada zlostavljala, tukla, klečila na kukuruzu, mislim, radila sve one stvari koje je potpuno neverovatno. Sa 13 godina počela da radi u perionici, jedan jako težak fizički zahtevan posao, sve što je zarađeno morala da daje majci i tako dalje. Nekako nisam imala baš toliku nadu da ću budem izabrana, ali eto, desilo se. Ja sad ne znam, baš je ono neopisiva je sreća, ali da verujem, nisam verovala toliko, ne. Nipošto ne, ni malo. Mirjana, dobro nam došla. Bolje vas našla. Kako si? Dobro je. Ili ima malo treme, ili ima malo? Pa malo. Malo? Da, malo. Dobro. Šta Fama tebi konkretno smeta? Šta bi ti sad promenila sad da možeš evo gledamo zajedno? Pa, ja bih kod sebe promenila nos. Dobro. Sa strane ovo isto. Nekako je malo mi veći. Dobro, ti samo priče, posluću ja. Uši, to malo uši. Dobro. Pa, u principu to. U principu to je to? Da. Dobro. Smeta mi nos, meni je majka uvek govorila i stalno je govorila da imam jako veliki nos i zbog toga. Ja kad god se, ne mogu se pogledam ogledalo, ali uvek samo njega, samo nos pogledam i onda ne gledam više u ogledalo. Ljudi kad pričaju, oni se gledaju u oči, ne gledaju se u nos. Kada na nečijem licu primetiš nos, znaš da nešto nije u redu, ne mora se baviš u ovim poslom, jel? I nos mora da se slaže uz lice. Ja mislim, i moj je savjet da nos ne radimo, jer se tvoj nos savršeno slaže uz tvoje lice. Pa mnogo. Kažem, mnogo mi ovo sve znači da promenim sebe, da budem bolja, da napredujem sa sobom, da, što kaže, imam svoje samopouzdanje, da verujem u sebe. Malo ćemo nešto da smislimo još kad krenemo da analiziramo lice, da malo možda neke uglove obrva, da malo usne povećamo, da uradimo, osvežimo to lice, da uradimo neki PRP tretman, da poboljšamo kvalitet kože. Ali ono što je ona htjela, ona hoće da uradi i njoj smeta nos.
nos mora da se slaže uz lice. A ljudi kad pričaju gledaju se u oči, ne gledaju se u noseve. I kad vi na njenom licu primetite nos, znate nešto nije u redu. E, na njenom licu se ne primećuje nos, on negde ide uz njeno, da kažem, negde okruglasto, relativno široko lice, jedno, nasmejano, raspoloženo. Mislim da ga nećemo dirati, da ćemo zauzvrat da je ponudimo, da uradimo neke druge stvari, da je prolepšamo, vratimo osmeh i vratimo neki optimizam u životu, jer ona ga zaista itekako zaslužuje. Ti imaš prilično široko lice, nama često traže da ovo istaknemo, ti imaš istaknuto. I taj se nos uklapa, ako bi ga suzili, on bi odskakao, bio bi premali odnosno na tvoje neke crte lica. Jer se lice deli na gornju, srednju, donju trećinu. Kada u srednjoj trećini dominira nos, mi ga onda radimo, ali ja ne vidim da dominira, on se tu negde savršeno uklapa, ne bi ga nešto dirao. Ona je nezadovoljna i uvek je bila i verovatno bila predmet za dirkivanja, kao što su to kad su mala deca, klempave uši takozvane. Jesu klempave, one treba da budu ono što mi kažemo otapostaza. Znači, one treba da budu ovo, da ostane mesta za naočare do suncu, da ne bude ovo ovako, da nema. Evo ovako, može? To je to. Može. I onda uho automatski gleda manje, glava izgleda skladnije i tako dalje. Znači, to ćemo da uradimo svakako, tu si potpuno u pravu. Što se tiče nosa, ja ga za sada ne bi dirao, ali bi šta uradio? Eventualno ćemo malo da korigujemo botoksom ili vidjet ćemo kako li da podignemo obrve, da bude evo ovo, da bude malo rezultat, dobijemo malo neki orijentalni izgled ove neke regije. Ulepšat će mi život i nikad neću skidati svoj osmeh, kao što nikad ga i nisam skidala i to mi mnogo, mnogo bi mi značilo da vratim svoj osmeh na lice. Podizanje gornje usne, trajno podizanje. Znači, pojavit će se jedan rez koji ovde ide uz nos. Šta će on da reši? On će praktično da uradi trajno povećanje gornje usne da ona bude ovo. O, imam, ogromnu tremu imam. Kako će to sve da izgleda, kako ću ja da budem, da li ću uspjeti da... Nekako ja to sama to izguram. Da li će to sve da bude kako treba s analizama i posjeti analiza ako uspem? Moramo prvo da vidimo neke laboratorijske analize da nam dozvole da uradimo tu operaciju. Znači, nalaz kardiološki da je srce zdravo, laboratorijske analize da je krv normalnog statusa i onda možemo da radimo. Koliko vidim ti si zdrava, ti si okej skroz, jel? Da. Ali opet moramo da imamo to crno na belo jer ova bolnica radi 35 godina. I moramo da se držimo nekih stvari koje smo zacrtali da budemo bezbedni i sigurni. Važi? Važi. Idemo da radimo. Cela ekipa trenutka i s nama je dala i nadu i volju da idem dalje, da se borim za sebe i da mi bude bolje. Mirjana se nalazi na ivici između nade i straha, jer od rezultata u klinici Puls zavisi njen ostanak u emisiji Trenutak i sna. Strahovi je obuzimaju, a mrak prošlosti se uvlači u njenu dušu. Svesna je da će rezultati imati dubok uticaj na njeno samopouzdanje, da će odrediti da li će iznova zasijati u punom sjaju ili će ostati zarobljena u tami prošlosti. Dobar dan. Dobar dan. Kako smo? Odlično. Dobro. Dobro. Mirjana, 88. godišnja. Da probamo mi da vratimo taj osmeh malkice. Kako ćemo? I šta njoj smeta? Ajde samo da vam u par rečenice kažem. Neko ko bi trebalo najveći prijatelj da nam bude u životu, to je majka. Njoj je bila najveći neprijatelj. Tukla je svaki dan. Rođena u blizanačkoj trudnoći. Znači, brat blizanac je preminuo na... porođaju, pa pošto je majka više volila dečaka, a ne devojčicu, onda je njoj iskrivljivala sav bes godinama. Prosto neverovatne priče, neverovatne, ali dobro, nije taj deo, nije na nama je da probamo da uradimo nešto drugo i da malkice vratimo osmeh koliko je god to moguće. Kako si, draga? Pa onako, dobro je. Dobro, jel? Da. Nešto si mi tužna? Pa onako, malo, ne baš mnogo. Zašto? Jesi uplašena? Da, malo, da. Zbog čega? Misliš da nešto neće biti u redu sa tvojim rezultatima? Pa da, možda neće bude nešto u redu, pa zbog toga malo sam tužna, da. Tužno ukoliko ne prođeš, ili tako? Da, ukoliko ne prođem, da. Ćeš biti baš razočarana? Pa hoću, bit ću razočarana, naravno. Ali ja bih da mi probamo da uradimo nešto što bi bilo lepo, a to je
ono što njoj smeta, njoj smetaju, pa neću vjerovati, najviše klempave uši. Generalno imamo dosta dobro formirano uho sa svim strukturama, jedino je taj ugao između glave i ušne školjke nešto veći nego što bi trebao da bude. Za nas relativno jednostavnom procedurom dovešćemo to u optimalnu poziciju i da se ne stidi toga. Tako je. Šta za tebe ovo znači? Šta znači za tvoj život trenutak i sna? Znači mi da, ne znam, da budem svoja, da budem lepa, da izgledam dobro, da imam svog samopouzdanja i da nastavim da koračam dalje, da budu za svoju decu najljepša mama na svijetu. Neki novi život. Neki novi život i bolji. Neki novi početak. Početak, da. Sve. Rezultati samo što nisu stigli. Ja ti od srca želim da uspeš u ostvarivanju snova. Mi smo te izabrali, zaista to želimo za tebe. Sad ostalo je negde i u Božijim rukama, a i zavisi od tvog zdravstvenog stanja. I to je na prvom mestu, to moraš da znaš. Da. Šta ćemo s kožom da radimo? Pa ona je, kao i većina pacijenata koji dolaze u okviru ovog serijala, inspirativna za rad. Da. Ima prostora, ona nije puno stara. Za dermatologa uvek aktuelna tema kvalitet kože, tako da u dogovoru sa njom možemo neko od tih regenerativnih procedura da uradimo, da bi koža prosijala, da bi bila dubinski hidrirana i da bi prosto ostavljala aspekt jedne malo zdravije i mlađe osobe. Nemoj da se nerviraš i da budeš tužna, ti si dala sve od sebe. Prosto uradila si sve što je do tebe i prijavila si se i mi smo te izabrali, ali ukoliko zdravlje nije dobro i nije u redu, onda je najbolje da se pozabaviš svojim zdravljem, pa onda možda nije tvoj moment. Ali ajde da se nadamo da jeste. Da. Nadat ćemo se. Ajde, osmeh na lice, nabaci sad tako, pa da vidimo šta će reći rezultati. Da vidimo. Da vidimo. Udah, izdah. Još nešto, eventualno? Lip lift. Da. O tome smo. Usne i fale. Da, samo... S obzirom da je nos dosta kratak, mala je dužina nosa i ta srednja trećina lice je da nešto kraće, onda može da se podigne gornja usna jednom hiruškom intervencijom koja je sad sve popularnije, ali dobijemo trajno, jest, sa rezom koji se praktično ne vidi, a dobijemo trajno povećanu gornju usnu koja je rumenilo se blago i izvrne put nazad i smanji se razmak, zapravo dužina gornje usne i harmonija... Ono što je najbolje što taj rezić u stvari ne vidi uopšte, to svi se negde plaše i podozrivi su prema tome kao jao, šta ćemo sad, to je rez koji će biti vidljiv, ne, on se savršeno uklopi i bude veoma, veoma prihvatljiv da se uopšte negde vremenom potpuno, da kažem, iščezne. Ali dobro, ona je mlada koji neće to lepo zaraditi. A u to ulazi u anatomske strukture nosa i tako da se ne vidi uopšte. Moje, stigli nalazi, ti ću izvodi. Srećno. Hvala vam. Joj, hvala, draga. Ti uvek doneseš lepe vesti. Evo, nadam se da su i sada. Ja se iskreno nadam. Divno si, hvala ti. Miro. Hoćemo da vidimo. Hajde. Trenutak i sna. I vreme da ga ostvariš. Baš je srećno. Onda spremanje za operaciju. Može? Može. Ipak je ovo tvoj moment.
čestita. Hvala. To je uglavnom to, ukoliko u hodu dobijemo još neku ideju, mi ćemo da realizujemo, imamo pravo i na neko iznenađenje u svakom slučaju. I oni su to, sve ove žene su to zaslužile. Odlično. Ništa, hvala svima. Ajmo da radimo. Nakon svih muka i strahova, konačno je stigla nada i olakšanje. Rezultati su dobri. I Mirjana sada može da se priprema za operaciju koja će joj doneti preobražaj i povratak samopouzdanja. Dok se priprema za operaciju, osjeća mešavinu uzbuđenja i nervoze. Ali sada je drugačije. Zna da je spremna za ovaj korak, jer je prošla kroz mnoge teške trenutke i sačuvala svoju hrabrost i veru u sebe. Tim bolnice Colić učinit će da se otklone svi nedostaci kojima je godinama bila nezadovoljna. Gledate Trenutak iz sna. Idemo dalje. Jedna stepenica je preskočena. Vreme je za drugu, a to je C-Dental Center. Ova klinika je poznata po svojoj stručnosti, inovativnosti i posvećenosti pružanju visokokvalitetne stomatološke nege. Pacijenti koji posete C-Dental Center mogu očekivati profesionalan i prijateljski pristup, zahvaljujući doktoru Vladimiru Čakanu, koji je na čelu ordinacije. Ja na ovom slici vidim da imate veliki broj zuba u donjoj vilici, vidim dosta karijesa na jedinicama. Da. Se plašite zubara? Mnogo, da. Što? Popravki, pa ne znam, kao dete sam se baš plašila i kako sam od tada izbjegavala, nikad više u životu nisi išla popravljam zube. Uradit ćemo snimak, onda ćemo da pogledamo zajedno. Korišćenje 3D lasera u C-Dental centru donosi brojne prednosti za pacijente. Ova tehnologija omogućava detaljnije i tačnije prikaze zuba, desni i okolnih struktura, što pomaže stomatolozima da precizno identifikuju probleme i prilagode plan tretmana. Draga moja Mira, uradili smo snimak. Ono što treba da vam kažem, nisam baš oduševljen sa ovakvim stanjem. Zubi su u vrlo teškoj situaciji. U gornjoj vilici, nažalost, ima jako puno zuba za vađenje. Mislim da će ostati samo dve trojke. Jako mi je bitno da budete opušteni, da nam verujete i da znate da vas neće boleti. Donja vilica, imamo peticu s vaše desne strane koja ovdje ima neki granulom, taj zub. I u poprilično lošem stanju pokušat ćemo da ga izlečimo. Donja vilica ima veliki broj zuba, donja desna petica je kritična, od nje nam zavisi plan terapije. I ono što mogu da kažem, da ću pokušati da ubedim da uradimo dodatne implantate, jer je to jedini način da u bočnoj regiji ima fiksni rad. Čeka nas jedan veliki posao, imat ćemo dosta posla, ali nemojte da brinete, mi ćemo to da uradimo onako kako treba, da lepo očistimo, da to sačekamo da zraste i nakon toga rešimo. Važi? Važi. Trudićemo se, budemo nežni. Mi smo svi ovde onako tu, da vi budete srećni, da imate da. Jedan lep osmeh i da vam vratimo osmeh na lice. Da. Idemo da radimo, ajmo. Ajmo. Miro, ne brinite, daćemo sve od sebe da budete srećni i zadovoljni. I da opet jedete ko ranije. Nakon što je Mirjana hrabro donela odluku o poboljšanju svog fizičkog izgleda, sada je došlo vreme da se pozabavi i svojim unutrašnjim stanjem. Odluka da se posveti svom emocionalnom blagostanju pokazuje koliko je sazrela i koliko je važno da se brine o sebi iznutra. Kako si, draga? Dobro sam. Dobro, sad je proces u toku sa zubima, znam da malo teže pričaš, ali još malo pa se bližimo finalu koje svi jedva čekamo, jel da? I znam koga si se najviše želi u ovom trenutku i želim prvo da ti pustim poruku pa ću da ti objasnim zašto smo danas ovde. Može? Može. Mnogo da nedostaješ, mama. Jedva čekam da te vidimo, da te poželimo zdravlje, sreće. I da se brzo vratiš kući. Sve najbolje ti želimo i da bude sve dobro
da se vratiš i šaljemo ti puno poljubca da ostaviš svoje snove. Ćao mama, šaljemo ti poljubac. Ćao mama. Si okej? Mi smo razmišljali šta bi bilo najbolje za tebe u ovom trenutku. I ono što mi mislimo da je tebi najpotrebnije je duboka relaksacija. Ja sam te dovela na baš takvo mesto koje to može da ti pruži. Tako da obriši suze, draga, osmeh na lice. Uskoro će to sve biti baš onako kako treba. Izvoli, Jelena te čeka tamo i možeš da se lijepo opustiš. Mirjana, dobrodošla u Superijal, dobrodošla u našu oazu. Mi smo napravili jedno mesto za body, mind and soul ušuškavanje, to jest za resetovanje od ove naše urbane džungle koja nas svaki dan opterećuje. Nadam se da ćeš uživati. Da, sviđa mi se, hoću, nadam naravno, se da ćeš uživati, da probaš nešto novo i da vidimo kako ti ide. S obzirom da prvi put dolazim ovde, mnogo mi se svidjelo opuštanje, relaksacija. Devojka koja mi je bila tu pored mene, jako je fina, dobra i mnogo mi je prijelo. Ja sam preponosna na Mirjanu. Preponosna sam na to da je uspjela da izvede zvezdu i da je uspjela da pusti ruke za prvi put. Znači, nije se držala, nego je pustila ruke i ja sam preponosna kao učiteljica. A pored nje, kako mi je ona pokazivala, bila sam u sigurnim rukama i naravno da mi nije bilo teško. Mnogo je bilo lepo, mnogo. Znači, treba doći, treba doživjeti i vidjeti. Ja bih joj poručila svakako da nastavi da radi na sebi. Da radi na sebi u svakom smislu i život će da bude mnogo bolji. Joana Regin klinika okuplja vrhunske profesionalce na jednom mestu. Njihov tim čine stručnjaci iz različitih oblasti medicine, koji su visoko obučeni i iskusni u svojim specijalnostima. Ova klinika je sinonim za kvalitet, profesionalizam i posvećenost pacijentima. Vizija i strast prema medicini su pokretači koji inspirišu sve članove tima da daju svoj maksimum u pružanju kvalitetne zdravstvene zaštite. Na čelu klinike nalazi se profesor doktor Joana Bacijalou. Mirjana, naša pacijentkinja, zadnji mjesec dana imala dve malo jače intervencije. Ja sam izabrala naš program Refresh za brz oporavak. Vi ćete da dobijete neku seriju infuzije, 3-4 infuzije, da ojačam organizam. Refresh podrazumeva infuzije koje se sastoje od multivitaminskih raznih koktela koji stižu iz Amerike, iz Francuske, iz celog sveta, iz inostranstva. Ideja je da obezbolimo pacijenta, da se relaksira, da se opusti, a to naravno bi mogli suplementacija, ali bi to trebalo 3 mjeseca najmanje. Tako da danas je primila tu prvu infuziju, mora će da primi još 2 ili 3 infuzije za brz oporavak i jačanje imuniteta. Mi ćemo sada da dobijemo tu prvu infuziju, to ništa ne boli, to je nešto lepo, brzo i efikasno. I već od danas će da vam bude mnogo bolje. A dokle ležite na infuziji, radit ćemo jedan lep onako tretman lice, da bude koža lepša. Dokle pacijent leži i koristimo druge efekte, da koristimo da sredimo i malo lice.
tako da smo radili jedan od najpoznatijih tretmana u svetu, Green Pill. Green Pill se sastoji od 7 vrste različitih prirodnih biljaka. Kao što je zeleni kafa, kao što je zeleni čaj, kao što je zeleni kakao i raznih tih biljaka. Green Pill maska i Green Pill peeling, biljke u službi lepote, kako bi očistili kožu i delovali na epiderm i odumrle ćelije. Ovo svojstvo tretmana ima i da očisti kožu temeljno, da pripremi za dalje procedure. Preporuka je jednomesečno da se radi tretman. Nakon ovog prvog tretmana, klijent nam dolazi nakon ovog tretmana peti dan na post-tretman gde bi hidrirali kožu. Možda dođe do manje male iritacije ili do malo nekog mikroperutanja, ali posle toga izlazi nova, jaka, mlada koža. Naravno, treba zastin faktor i adekvatne kreme koje će da prate za sve ovo vreme naše procesa. Bićete prezadovoljni, ja sam sigurna, da. Zato što prvo koža biće lepša, svetlija, jača, da. A bićete da se osjećate lepše, a plus bolje će da spavete i imat ćete više energije. Da, značilo bi mi mnogo, bar malo da dobijem snage. Čekat ćemo Mirjanu za 2-3 dana da nam kaže kako se osjeća i da vidimo koliko je moćna infuziona suplementacija. Po prvi put se susrećemo sa ovakvom situacijom u serijalu Trenutak i sna. Mirjane nema. Nije se pojavila na nekoliko zakazanih termina u C Dental centru. Njen rad je skoro spreman. Ostale su samo finalne probe i korekcije. Počele su pripreme za finale, a nje nema. Tijana je svakodnevno u stomatološkoj ordinaciji, očekujući da će se Mirjana pojaviti i da ćemo imati veliko finale na kom će zasijati onako kako zaslužuje. Meni je jako neprijatno zbog vas, zato što ste sve uradili šta je do vas i mi smo sve uradili šta je do nas. Prosto žene nema i ja ne znam šta da radim. Mi ovde nikog ne teramo ništa na silu, prosto koncept je takav da onaj ko se prijavi ima priliku za taj neki određeni vremenski period da ostvari svoj trenutak i sna. Ona je želela da ima fiksni rad, ima most. Ja sam joj predočio da mogućnost takvog rada isključivo u ugradnju nekih implantata. Ona se za time nije složila. Tako da na dva očnjaka smo napravili ovakav jedan rad da imamo metalokeramički most od trojke do trojke, jednu parcijalnu protezu koja je jako lepa, gracilna, tanka. Znači, mi smo ovde za tebe, mi smo uz tebe i ja znam da će tada smo dobro da stoji. Tako da, eto, čekat ćemo i nadamo se da će se pojaviti u nekom doglednom trenutku, da će uspeti da stavi taj svoj osmeh na lice i da će mu zajedno dočekati finale. Mislim da ćete se predomisliti i doći da biti vaš osmeh. Ovo su vaše zubi, njima čekamo. Medika Estetika je jedna od najlepših i najsavremenijih klinika koja pruža vrhunsku estetsku negu i osigurava potpun užitak pacijentima. Tim sa više od 30 stručnjaka očekuje vas sa osmehom i spremnošću da pruži najbolju moguću uslugu. Ovaj tim čine vrhunski stručnjaci iz različitih oblasti estetske medicine, što znači da će svaka želja biti ispunjena uz najveću pažnju i veštinu. Na čelu klinike nalazi se specijalista plastične, rekonstruktivne i estetske hirurgije, doktorka Marina Stolić. Doktorka, ja sam danas došla na Mirin zakazan termin, inače se nikad ne pojavljujem, ali evo me sada ovde. Mislila sam možda će se ona nekako pojaviti. Ali evo nje ni danas nema. Žao mi je, ali za tebe lepo, srećan trenutak. Pa ja sam onda, znate šta sam ja htela da vam predložim? Pošto je već ovakva situacija, ja sam došla na zakazan termin, nje nema. Možda bih ja mogla malo da se osvežim. Da, bilo bi super. Ja sam se
osjećala tako opušteno sa Tijanom, ne samo ona, imala sam utisak kao da je negujem već 10. put. Neka energija opuštena je prostrujala između nas. Drago mi je što sam i ja imala tu priliku da sarađujem sa doktorkom Marinom. Njene ruke su zaista magične, kao što mi pričaju sve naše učesnice. Eto, malo sam se ja osvežila. Pa, nadam se da će nam se draga Mira javiti, da će se negde pojaviti. I ukoliko se nama ne javi, nije važna emisija. Važno je ono što smo mi svi kao tim pokušali da napravimo i uradimo za nju. I ne mora meni da se javi. Eto, nek dođe ovde u Mediku Estetiku, nek dođe kod zubara i nek ostvari svoje snove kao što je zaista zaslužila, jer ceo tim je tu samo za nju, kao i za sve vas, dragi naši gledaoci. Tako da čekamo vas i nadamo se i ostvarenju vaših snova. Ja sam toliko, doktorka, umorna. Od čitave ove sezone, od svih ovih žena. Jesam, jako sam umorna. Ja bih da budem jedno 20 godina mlađa. Ah, 20 je i previše. Mislite? Kaže Američko udruženje plastičnih hirurga da u principu možemo da se podmladimo do 15 godina, a da se to zaista ne primećuje i da stvarno tako se izgleda. Da. Može znači 15? Da, 15 može. E, to želim. Samo da budem sveža onako, da se probudim odmorna i sveža za sledeću sezonu. Lica, gde misliš da ti se umor najviše vidi? Ne moraju sad svi to da vide. Ali evo, na primer, oči, ako sam umorna, imam podočnjake i tako iscrpljena. Malo čelo, borica tako, na čelo i tako. Da, ova srednja i donja trećina su baš super, ali je malo gornja trećinica. Malo da stavimo botoks na čelo, na glabelo, oko očiju, može? Pa može. Eto, Miro, jel vidiš šta si propustila sve? Ništa, ali dobro da to i meni je baš žao što se Mira nije pojavila. Dobro. Šta da radimo? Hvala puno, super, doktorka, i moramo se spremiti za novu sezonu. Da. Moramo da blistamo mi, nego tako? Nego šta, sigurno. Hvala, doktorka. Važi, hvala vama. Meni je bilo lepo, zaista me ništa nije bolelo. Botoks uopšte ne boli. Malo onako, mali ubodi, sve u redu. Tako da preporučujem svima, potrebno je svima nama, uvek se umorimo. Ova sezona me je stvarno izmorila i bilo mi je potrebno malo osveženja. Tako da hvala, doktorki Marin. Lagano smo se izboskale, ništa je nije bolelo i očekujemo rezultate za 7 do 10 dana kad će kožica oko očiju da se zategne i mislim da će biti i ona prezadovoljna, a i mi. Negde mi je žao što ja sad koristim te momente za sebe, jer bi mi mnogo draže bilo da je u ovim trenucima Mira sa nama tu i da njoj možemo da radimo tretmane koje je ona zaslužila. Ja sam danas očekivala Mirjanu, nažalost ona se nije pojavila. Ja joj želim u svakom slučaju svu sreću i da ostvari svoj trenutak i sna. Ali zato jedno lepo iznenađenje za Tijanu. Ja sam joj predložila da možda nju negujemo i da iskoristimo termin. I ona se baš obradovala. Rekla da je inače razmišljala da bi malo sredila borice oko očiju i na čelu. Tako da smo se dogovorile da stavimo malo botoksa i da je osvežimo. Došao je dan u kojem je trebalo da se održi Mirjanino finale. I sa njom, kao i sa drugim učesnicama, prešli smo veliki put. Bolnica Colić uradila je rekonstrukciju ušiju, kao i podizanje usne. Stomatolozi su izlečili zube i napravili za nju savršen osmeh. Osvežili smo je u Joana Regin klinici i dali snagu za nove pobede. Zašto se nije pojavljivala na zakazanim terminima? Koji je razlog? Još uvek nismo saznali. Njena teška sudbina i sve što je prošla probudili su želju u svima nama da joj pomognemo koliko je to moguće. Ali ni mi ne možemo mnogo ukoliko vi ne odlučite da ste spremni za promenu. Tijana je svakako pripremila magično ogledalo, nadajući se da će Mirjana ipak doći sa nekim objašnjenjem i da ćemo nastaviti tamo gde smo stali u ostvarenju njenih snova.
E pa, dragi moji, ovo je danas trebalo da bude Mirjanino finale i njen trenutak i sna. Ali kao što vidite, ja sam ovde sama danas. Ali ja nisam odustala, došla sam i danas, nekako nadajući se da će se ona pojaviti danas ispred ovog mog čarobnog ogledala i zasijati u punom sjaju. Nažalost, to se ni danas nije desilo. Što ne znači da mi odustajemo od njenih snova, on na svoj san može svakako da ispuni do kraja tako što će nam se javiti i doći po sve ono što njoj pripada. Nema veze, evo mi smo tu danas sami, ali neki snovi se možda ne dosanjuju do kraja. Kao što znate, nisu svi snovi baš tako bajni i sjajni, poneki se završi i ovako. Mi vas čekamo sledeće nedelje na istom mestu sa nekim novim snovima koje nadam se da ćemo ostvariti do kraja. Ljubim vas i želim laku noć. Laku noć i tebi, Mirjana. I čekamo te. Ne zaboravi. Ja sam Marija Šapanjac. Jeziva ispovest mlade majke. Svaki dan, svaka godina je bila paklana. Otac je maltretirao nju, majku njenu. Rekao mi da sednem na stolicu, ja sam sela, vezao mi je ruke i noge. I onda je moju mamu bacio na pod, okrenuo stomak i polomio je ruku na živo. A posle toga je još išao na ćelavu. Svaki pištolj potezao na mene. Pitala sam se, samo molila Boga da posle svakog tog tih silnih batina bude živa, da vidim da diše. Uglavnom, kad me odveže sa te stolice, ja onda priđem da vidim samo da je moja majka dobro. To ne može da bude čovjek, to je životinja. Tako da me uništio totalno. Živim, ali kao da ne živim. Bolest prouzrokovana užasima koja je proživela. Gde su toga i dobila šećer? I umirala mi je 2-3 puta na rukama. Tako reći, rekli su da je umrla i spakovali onu kesu, ali deda uzme naručje i ona živala. Malo padne komu, samo nam java i kaže, idite u bolnicu tu i tu. Dobrodošla u svoj trenutak i sna. Zaista. Da li će Marijino zdravstveno stanje dozvoliti da joj ekipa serijala Trenutak i sna vrati zaslužen osmeh? Ovako. Draga Mara, moram da ti kažem da te ovog puta osjećaj nije prevario.